svima, ja sam Nemanja i u ovom klipu ćemo pokazati kako se lemi. Za to nam je potrebna lemilica, kalaj i pasta za lemljenje. I krećemo. Pre početka lemljenja možemo malo namazati pastom kalaj kako bi se lakše primio na podlogu ili umočiti ovako vrh lemilice u pastu. Nakališemo vrh. To izgleda ovako. I krećemo s lemljenjem. Znači ja sam spremio neki komponent ovde koji ću lemiti i samo da nađemo pogodno mesto za njih. Može ovde. Nije to dobro. Evo ovde. I kad god stavimo komponentu obavezno zakrivimo malo nožice kako ne bi komponenta spala tokom lemljenja. Znači ovako. Sad ne radim baš profesionalno pošto nemam treću ruku i nisam spremio neku stegicu. Znači zagrejemo lemilicu, približimo komponente koje treba da lemimo i topimo kalaj. Znači ne stavljamo mnogo kalaja i pošto je ovo malo veća podloga i nije lemljeno ništa na njoj, mora se malo duže držati lemilica, ali kada lemite na već lemljenoj podlozi, znači što kraće, a što bolje zalemiti jer se može odlepiti od ploče. I evo kako to treba izgledati. Znači vidite kako je to lepo zalemljeno, znači nema pomeranja, nema ništa. Sada ću jednu komponentu lošije zalemiti da vidite kako to izgleda. Samo da nađemo mesto za ovaj elektrolit. Nije originalna ploča pa se rupe ne podudaraju, pa dok nađemo odgovarajući. Evo može ovde. Sada ću ovo malo loše zalemiti da vidite kako ne treba da izgleda lem. Znači evo jedno loše lemljenje i vidite kako se to odmah na prvo pogledu vidi da je loše. Znači ono komponenta deluje da je dobro zalemljena, ali će vremenom izgubiti kontakt. Evo, kao što vidite. Već se pomera i otkačilo se kontakt. Sada ćemo je lepo zalemiti. Znači nikako nemojte dugo držati lemilicu na podlozi zato što će se odlepiti zato što će se ovi bakarni provodnici odlepiti od ploče i postaje to veliki problem. Evo kako je to sada zalemljeno. Bolje. Znači ako gledaju eksperti, ja nisam profesionalac, tako da ja mislim da je ovo i solidno. Vidite? Sada ćemo zalemiti i ovaj kondenzator. Samo da nađemo mesto. Hop. I malo zakrivite nogice. Pošto su ovde vrlo kratke, ne mogu to odraditi, ali dovoljno. I pristupamo lemljenju. I kada malo vidite da malo teže se kalaj lepi za podlogu, samo umočite vrh u pastu. Vidite kako se odmah lakše lemi i bolje. Evo. Vidite sad kako je to lepo zalemljeno. A kad su ovako već nakalicane podloge, znači tu samo malo kalaja treba i
Vidi se, znači vidi se kad je lepo zalemljeno.